Pozdrav dragi ljudi, dobrodošli na ovaj kanal, dobrodošli u novo druženje. Danas pripremamo pljeskavice od krompira. U pitanju je slano jelo, veoma ukusno, šareno i možete ga praviti kao glavno jelo uz neku prelepu salatu, možete ga praviti kao prilog glavnom jelu, to je sada na vama. Svim novim ljudima koji su na mom kanalu, drago mi je ako ste tu i ako ste se vratili kod mene, zapratite me, to mi puno znači. I ljudima koji me već nekoliko puta gledaju, a nisu to uradili, također me zapratite, puno mi to znači. A ja sada nastavljam sa našim receptom. Ovdje imam pola kilograma belog krompira koji smo otrebili, oprali i seckali na kockice. Naravno dolivamo vodu, taman toliko da nam lepo krompir pogrezne. Malo ćemo da posolimo ovu vodu i uključimo da se ovo bari. Dok se ovo bari, mi ćemo da pripremimo druge sastojke i drugi šareniš od povrća koje je fino na sitne kockice seckamo i dodajemo u obaren i izmječan krompir. Ajmo da prionemo na posao. Krompir se obario i sada ćemo da ga izgnječimo. Postavit ćemo ga sa strane da se malo prohladi. I u ovaj gnječeni krompir dodajemo sljedeće sastojke koje ćemo da seckamo. Neke da rendamo. I vidjet ćete kako će to da izgleda prelepo, šareno, baš veselo. A kada ispečemo i ukusno. Ovdje imam jednu malu glavicu luka. Imamo crvenu jednu papriku, imamo jednu šargarepicu, peršunovog lista naravno, 3 kašike krezli, jedno jaje i naravno ide nam biber i sol. To je sve od preostalih sastojaka što nam je potrebno. Crni luk sečem na pola i ja volim kada ga izrendam. Tako kada pravim i ove pljeskavice sa mlevenim mesom, ja isto volim da luk izrendam. Pusti više svog soka. I ne škripi pod zubima kada se jede, što moja deca obožavaju. Jer ipak luk ne dinstam, nego ovako ide svež. Dalje rendamo jednu šargarepu. Sada nam slijedi crvena paprika. Ju ćemo ipak da seckamo. I preostaje nam još peršunov list. Ništa manje bitan. Ako mene pitate, jedan od najbitnijih začina. Ovo je peršunov list iz moje bašte. Uzbran ne može biti svežiji i ne može lepše da miriše od ovoga. I sada ćemo ga što sitnije iseći. U ovu smesu dodajemo jedno cijelo jaje. Malo će lepo da poveže
sve ove sastojke. Dodajemo 3 kašike rezine. Naravno, biber. I dodat ćemo još malo soli. Sve ćemo ovo lepo da izmešamo varjačom. Da sve ove sastojke lepo sjedinimo, da se oni povežu. Dodajte malo i suvog začina. Slobodno smesu možete malo i probati, ako vam nije dovoljno ljuto, dovoljno slano, i dodajte. Ipak to prilagodite sve vašem ukusu. Masu smo lepo sjedinili u jednu činiju, ja sipam malo kukuruznog brašna. Imamo ovu kašiku za sladoled, otprilike to će mi biti mera, malo je ne morate. I stavim tako. Dve, tri, malo ih uvaljam u kukuruzno brašno. Neće mi se lepiti na taj način. I napravite oblik pljeskavice. Stavljam na dasku koju sam obložila sa folijom. I to je to. Čitava mudrost. Samo ih malo potapšite. Formirajte oblik pljeskavice i slažite. Ja sam ih napravila, imam 15 komada, nisu ni velike, nisu ni male, srednje veličine, čisto da znate otprilike sa kojom količinom raspolažete od ovih namirnica i količine upotrebljenih. Imam ovdje jednu staklenu posudu, nju ću obložiti ubrusom i uključila sam da se greje masnoća. Recite na ulju, na masti, šta imate na raspolaganju i šta ste naučili da koristite u vašoj kuhinji. I polako čekamo da se to zagrije i krećemo da se peče. Pljeskavice smo ispekli, sada ćemo da napravimo i preliv za iste. Koristim grčki jogurt, obična kisela pavlaka, ovako jedna veća kašika, malo to promešamo, izjednačimo. U ovo sve dodajemo i malo majoneza. Dodajem još malo bibera, jer krompir i biber se savršeno slažu, savršeno kombinacija. Samo jedna zerica, neću ušte pretjerivati, jer ja ga nešto previše volim, obožavam miris i malo ukus, ali volim kada je to umeren, ne volim kada ima puno. I kad preuzme sve ukuse, to nikako ne volim. Dodat ću zericu malu soli. Ljudi moji,
Ovo je toliko ukusno. Ja sam oduševljena sa ukusom ovih pljeskavica. Slobodno napravite, nećete se pokajati. Uz ovaj umak stvarno je nešto predobro. Na tamo početku videa sam vam napomenula da ovo možete da koristite kao glavno jelo, dodajte još neku salatu i stvarno se možete najesti od ovoga. A isto tako, ovo možete da upotrebite i da vam bude prilog glavnom jelu. Birajte vi, bilo koja kombinacija stvarno je predobro. Toliko se prelamaju ukusi paprike, peršuna, ovaj što smo napravili sos, preliv sa belim lukom i grčkim jogurtom, preukusno. Toliko se slaže. Evo, ako isprobate, napišite mi u komentaru, a naravno, ako vam se video sviđa, vi mu dodelite jedan like. Zapratite me i na Instagramu. Fenomenalan ukus. Družimo se uskoro ponovo. Ostanite mi nasmeni, vedri i zdravi. Na prvo mjesto, to uvek podvlačim. Vodite računa o sebi. I uskoro delimo neki novi recept. Dobri pozdrav!